svakako da ukoliko želimo bilo šta u životu dobro da radimo, moramo pre svega da vodimo računa o sebi. Kad kažem da vodimo računa o sebi, tu negde smatram svoje psihofizičko stanje da dovedemo u balans, da se osjećamo dobro kako bismo tako mogli u bilo čemu, da li je to posao, porodica, ljubav, kako god, da pružimo svoj maksimum. Sigurno ste vi čuli za dosta tehnika koje nam mogu pomoći u tome. Mi danas razgovaramo po prvi put u Vikendici o jednoj koja se zove BARS tehnika i čućemo šta ona se podrazumeva, kako uz pomoću BARS tehnike možemo da rešimo određene probleme, prosto da radimo na svom ličnom razvoju i budemo, kao što sam rekla, bolji. O tome ću danas razgovarati sa mojom gošćom. Njeno ime je Jovanka Josifović. Jovanka je inače naša Zrenjaninka, jeste, iako nam sad dolazi iz Novog Sada, gde živite, tako već je dugo vremena. Dobrodošli pre svega kod nas u emisiju. Dobar dan i bolje vas našla. Hvala vam što ćemo evo danas da govorimo po prvi put, kao što rekoh, na temu BARS tehnike. Ja sam onako pripremajući se za ovaj razgovor, kada sam naravno googlala tako malo da se uputim u temu, da vidim o čemu se tu tačno radi, izvučalo mi poznato, ali i nije. Negde čini mi se da još uvek nije toliko rasprostranjena, barem kada je Srbija u pitanju, je li tako, ova metoda koja nam iz Amerike, je li tako, dolazi? Jeste, ova metoda, znači Access Consciousness, u prevodu pristup svesti, dolazi iz Amerike, tamo je nastala pre jedno 30 godina i širi se polako, znači svetom, sada je dostupna u preko 170 zemalja i prevodi se na 30 jezika. U Srbiju je došla pre neki 5-6-7 godina, nisam baš tačno sigurna koliko ima i eto, pa polako se širi. Da, tada ste i vi počeli, ali tako, da se bavite njom? Jeste, da, pre 5 godina sam počela. A kako ste odlučili? Kako ste se uopšte zainteresovali? Jer malo čas rekli ste mi da vaša struka generalno nema apsolutno nikakve veze sa ovim, međutim zainteresovali ste se da naučite. Jeste, pa kao i većina ljudi koji ulazi u to da radi na sebi, znači sebi sam bila iskreirala mnogo nekih bolesti i bila sam potpuno nezadovoljna svojim životom i eto, to je bio motiv negde da uđem u sve ovo. Prvo sam se bavila nekim drugim tehnikama i radeći to bila sam stalno u pitanju ima li nešto brže, bolje, lakše i jednostavnije, kad ću ja sve stići da promenim u svom životu, ako bi samo za to jedno što sam tada htjela da promenim je trebalo nekih 6-7 meseci. I tako postavljajući ta pitanja pojavila se ova tehnika. Kada sam pročitala o čemu se radi najavu za radionicu, znala sam da je to to. Jer suština ove tehnike, osim znači, samog ovog energetskog rada pokretanjem BARS tački na glavi, suština jeste negde da živimo u pitanju, da mi budemo pitanje. I to je ono što me je malo nam još to više inspirisalo. Da mi budemo pitanje. Pa dakle, da postavljamo pitanja. Dobro. I da svi odgovori su u nama. Znači, ova tehnika nas osnažuje kako bismo mi znali da znamo. To je znači krilatica ove metode. A kako ona, da se malo da pojasnimo, gledali smo kako ona zapravo funkcioniše. Pomenuli ste određene tačke, one se tako na glavi nalaze u BARS tehnici. Jeste, znači, Access BARS tehnika je zapravo, kažem, tehnika za lični razvoj i radi se zapravo o 32 tačke na glavi. Evo ovde, ako može, ne znam, kamera možda da vidi, da pokaže. Dobro. Tim tačkama su, znači, obuhvaćena sva naša životna područja. Tako imamo tačku za kreativnost, za komunikaciju, mir, dobrota, zahvalnost, staloženost, telo, seksualnost, novac i tako dalje. Znači, ukupno 32 tačke. A šta sad to znači? Kada se te tačke trebaju fizički da se dodirnu? Jeste, lagani dodir, tek onako. Znači, određenim redosledom kada se tačke dodiruju, znači, dolazi do toga da se zapravo otpuštaju sav taj elektromagnetni naboj koji postoji u tim tačkama. U tim tačkama mi svakodnevno sakupljamo naše misli, osjećaje, emocije, uverenja, stavove i to stvara, znači, nekakav taj naboj
jel da svaka misao ima svoju energiju, svoj naboj. A te misli zapravo i osjećaj i emocije zapravo i nisu naši. Nauka je to dokazala da 98% naših misli zapravo nije naše, da mi to kupimo iz našeg okruženja. I prosto zaključavamo sve u svoje telo i kada se te tačke dodirnu određenim redosledom, dolazi do tog pražnjenja, da se to sve otpusti. I ono što dobijamo jeste da kada otpustimo te sve brige, strahove, emocije, osjećaje, uverenja koje imamo, zapravo dolazimo mi kao biće, ono što jesmo, kako smo došli na ovaj svet, dolazimo do izražaja, dolazi do izražaja sav naš potencijal koji imamo u sebi, svi naši darovi, talenti. Dobro, ako sam dobro shvatila, ovdje se radi upravo na toj nekoj razmeni energije. Evo, po tom principu funkcioniš. Da. A da li sad to znači da ukoliko imamo... Da li se Mars tehnika može upotrebiti u svakom pogledu, u smislu da koji god problem da imamo, da sa njom koristimo i naravno ne postoji magični štapić, neće nam ona rešiti problem, već mi ćemo doći, ako sam dobro shvatila, do odgovora, ali da? Jeste, tako, upravo tako. Ovako, osim za sam tretman koji traje u proseku negde oko sat do sat i po, suština ovoga jeste da mi zapravo onako kako nam se život odvija, kako nam situacije se pojavljuju u životu kroz verbalne alate koji su sastavni deo ove tehnike, mi njih koristimo da bismo to, da kažem, razrešili, jel da? Da bismo zapravo promenili energiju te situacije. Znači, postavljanjem pitanja mi možemo da promenimo energiju bilo koje situacije. Jer samo ako pitamo, nešto može i da nam se pojavi. Niste mi odgovorili, znači da li ona apsolutno može u bilo kojoj situaciji da se upotrebi? U bilo kojoj situaciji, znači za sve. Za šta je vi koristite danas? Pa ja živim akcije zaista. Postavljam pitanja, stalno sam u pitanju. I to je negde suština svega, znači kroz ta pitanja mi zapravo ne tražimo odgovore, već dobijamo svesnost. Kao, ako sam shvatila, dobro, budimo se, ali tako? Tako, da. U neku ruku i dolazimo sami do određenih saznanja. A ko može da se bavi ovim? Da li postoje neki preduslovi da biste postali majstor ove tehnike? Nema nikakvih preduslova, znači Mars tehniku može svako da nauči, da postane praktičar i da to koristi, znači, za sebe, za svoje bližnje, svoju porodicu, za prijatelje ili da mu to bude možda dodatni izvor prihoda, da radi tretmane, znači, drugima. A sa druge strane, onaj ko hoće da bude voditelj, kao što sam ja, znači da uči druge, e, za to je potrebno onda da se prođe recimo 3 puta obuka Barsa, za Bars praktičare, kod 3 različita voditelja i naravno ima tu još stvari koje prosto te dalje vuku za više znanje, na neke druge seminare još da se ide koji su neophodni da bi se mogao raditi. Jeste vi danas zadovoljna žena? Jesam, da. Jer s obzirom da sve ovo znate i umete, pretpostavljam da ste u mnogome sebi olakšali život. Jeste, kako da ne. Znači, kao što sam rekla, iz ličnih razloga sam ušla u sve ovo što sam želela svoj život da promenim. Sve ono čime sam bila nezadovoljna i jesam, da, uspjela sam u tome. Mislim, nije mi bila namera u startu da budem sad kao voditelj, da mi to bude zanimanje, već kada sam videla šta sam sve ja uradila u svom životu, koju sam promenu ja dobila. Jel li možete reći još neke promene koje ste vi lično doživjeli? Pa sve se popravilo, znači ono od zdravstvenog stanja pa do novčane financija, jel da? Do komunikacije u porodici sa najbližima. Pa lepo. Ali može da pojasnimo da gledalci ne dođu u zabludu. Ova tehnika, da li u stvari može da izleči bolesti? Evo ovako, što se Bars tehnike tiče,
Ona nije primarno kao za isceljivanje. Međutim, same kada se pokreću bar stačke redovno, znači kada redovno radimo tretmane, dajemo i primamo, zdrava ćelija je sfernog oblika, ali pod uticajem naših misli, osjećaja i emocija, ćelije menjaju oblik i prelaze u eliptičan oblik, a to je prvi korak ka bolesti. I znači, kada se radi BARS tretman, kada se daje i kada se prima, to jednostavno prosto nije moguće. Ćelija se znači uvek vraća u taj svoj sferni oblik i to je ono što zapravo budete mnogo manje bolesni, podložni takvim stvarima. Podložni, da, ali ukoliko je neko već oboleo, mislim, ne može da se izleči na taj način. Može, ima i takvih slučajeva, da. Ima? Ako promjerimo naše misli, znači ako se oslobodimo svog tog stresa, tih briga, emocija, osjećaja koji nas zapravo i čine, dovode do bolesti, onda može da. A da li postoje neke osobe koje ne mogu da koriste ovu tehniku ili apsolutno svi, da li deca mogu da budu isto klijenti, ajde da kažemo, vaši? Nema nikakvih kontraindikacija, bar se znači svako može da nauči i da prima tretmane, znači i deca, i trudnice, i bebe, znači oni najstariji. Tako da, deca su fenomenalna kada se u BARS-u u pitanju. Njima to super ide, zaista onako, iako su veliki doprinos kada vam dete radi tretman, to je nešto posebno, jer oni nemaju toliko tačaka gledišta o bilo čemu, kao što mi odrasli imamo, nisu znači još toliko isprogramirani i onda to je zaista dar kada deca rade. Imamo recimo slučaj u Aksesu da je jedan dečak, mislim, 6 godina da je imao kada je postao BARS voditelj i učio je drugu decu da rade BARS tretman. Mogli bismo i takvu decu da upoznamo i ugostimo ovde, zašto da ne? A inače, samo još ovo da kažemo što se dece tiče, obuka za decu do 16 godina je besplatna. Znači, od kada su tinejdžeri do 18. godine, plaćaju pola cene. Pa lepo, i to je važno znati. E sad, a da li i šta može da se desi od prekomerne upotrebe BARS-a? Možete samo da posebno da budete, da se osjećate još bolje. Samo da budete. Jel postoji prekomerna upotreba? Ne. Ako može svaki dan, ja bih primila BARS-e i volim, da. Jeste vi sada samo tim bavite? Da, samo tim. I od toga živite, možete i da kažemo, ajde, i financijski da se obezbedite. Da. Lepo, to je lepo. Radim tretmane i znači obuk. A isto čula sam da imate i ovde u Zrenjaninu, ali tako, neke vaše kolege koje obučavate sada? Jeste, koji su znači prošli obuku, postali su BARS praktičari i šta pošto... Ali dođu ljudi nekad sa nekim nerealnim zahtevima i očekivanjima od BARS tehnike? Je li bilo takvih situacija? Pa, 100 ljudi, 100 ljudi, mislim, svega ima, da. Bilo je, da. Ali, kažem, uvek je do nas. Šta mi možemo da uradimo i koliko smo spremni zapravo na promenu. Dobro, dakle, potpuno bezbolno, čak prijatno, pretpostavljam, ja nisam probala, nadam se da hoću. Možemo. Da, možemo i da probamo. Demonstriramo. Možemo i da demonstriramo, zaista bi mogli to da izvedemo. Kolega, jel možemo da malo demonstriramo gledaocima kako to, otprilike to izgleda, kako bi vama odgovaralo da ja se namestim? Pa evo, negde gde je zgodno da sednete i ja ću stati iza vas. Samo da vidimo zbog ozvučenja da se mnogo, evo, može ovako ovde da sednem. Dobro, ja mogu da šetam s ovim. Da, možete malo, eto. Treba mi zapravo vaša glava da vam dođu. Dobro, da, glava treba, ja. Jeste, možda. Da se spustim još, da? Dobro. Može da se spustim ili dobro ovako? Dobro. Naravno, mnogo je jednostavnije to raditi na masažnom stolu ili na krevetu u kućnoj varijanti. Znači, ovako se pokreće energije. Da znate da mi treba, juče mi je bio rođendan, pa malo sam istrošila energiju. Znači, sada povlačimo energiju.
I to se tako radi par minuta. Onda malo na nogama povučemo energiju u suprotnom smeru, pa na rukama. I onda bismo mogli da idemo dalje. Recimo, šta bismo mogli da pokažemo? Evo, recimo, ovu implant traku, gde se najviše otpušta. A za šta su te tačke? Ili ima to određeno značenje? Da. Svaka tačka znači... I šta sad znači ova tačka? Kažem, tu se najviše otpušta i to je dobro da ono, ako možete uveče, recimo na kraju dana, uvek da stavite prste malo na ovu kost ovako iza uha i malo se samo spustite, naći ćete rupice. Ali nije to isto kad sami sebi radite, kad vam drugi radi, kao i masaž. Kao i kod svih drugih energetskih tretmana, uvek je 1000 puta jače kada vam neko drugi radi. Jel vi sad nešto osjećate? Bolje pitanje je da li vi nešto osjećate. Meni je prijatno, da. Osjećam se baš opušteno i prijatno. Malo je nezgodno ovako raditi. Da, dobro, mi sad malo improvizujemo. Da. Naravno, ovako se ne radi kada profesionalno radite. Jeste. Ovako, čisto da pokažemo gledalcima. Znači, to je nešto... Ja verujem da naši gledalci imaju, dosta njih ima ljubavne probleme. Dobro. Je li ima neka tačka na glavi gde se stisne i kaže hoću momka devojku ili da rešim problem sa momkom mužem, kako god. Je li ima takva tačka? Tako baš ne postoji, ali mogli bismo recimo da pokrenemo koja se najčešće i pokreće u sve druge kako se uhvati... Neki položaj je recimo telo i seksualnost. U smislu da ta tačka za seksualnost je zapravo radi se o tome da je to pokretanje naše životne energije. Da, kada imamo dovoljno životne energije, onda... Imaćemo svega. Da. Dobro, znači ima i takva tačka. Da. Dobro. A sa kojim vam najčešće, evo možete sesti, vratiti se da sednete, hvala vam na ovoj demonstraciji. Sa kojim vam najčešće zahtevima dođu? Ljudi. Iskreno, ovde kod nas možda najviše ipak novac. Da. To što ljude negde privuče da na tome žele da rade. I moguće i takve probleme, ili da? Može da financije, da. Ovo malo deluje, moram priznati, kao da imate neki magični štapić i da možete da rešite sa tim dosta problema. Ali radi, jel da? Radi. Odgovorno tvrdite da radi. Na svom primjeru ste to osetili. To je lepo i volim kada takve primere i takve ljude, kada takvi ljudi mi dođu generalno u studiju koji mogu iz ličnog iskustva da posvedoče o promeni i kvalitetu života. Hvala vam puno što ste danas bili moja gošća. Meni je bilo zaista inspirativno i zanimljivo i nešto novo sam čula. Nadam se i naši gledalci i da makar njih nekoliko tako utiče ovaj naš razgovor da porade na sebi. Da li će to biti bar tehnika ili neka druga? Važno je da rade na sebi i da znaju da zaista moguće poboljšati kvalitet svog života. A neko ko takođe radi na tome da našim sugrađanima uvek bude bolje jeste udruženje Zdrav život, koje će koliko već sledeći petak, odnosno prvi petak koji dolazi, 15. novembra, sa početkom u 20.00 u maloj sali kulturnog centra ovde u Zrenjaninu, organizovati jednu panel diskusiju o alternativi i holistici. Dakle, eto, još jedan apel, još jedan poziv, ili tako da poradite na sebi, počnite koliko već od večera se to nađete, možda osobu koja vam je najbliža, pa isprobajte te neke tačke koje smo pomenuli, jeste, bit će to amaterski, ali zašto da ne, ali tako razmena energije je dobrodošla, dok se ne usavrši, ko želi da se usavrši. Hvala vam puno, još jedan i puno uspeha vam želim. Hvala na pozivu.